obzirom da je prvi dan božićne škole, pojavilo se 20-ak nove dece koja su prvi put došla na neki sport, malo čas smo porazgovarali, čak imamo i neke gosti iz Beograda, Smedereva i tako da je deca koja su došla na raspust i što je u stvari iz poenta priče da svi probaju na neki svoj način neku novu novinu u svom odrastanju. I ono što mogu da kažem da je i grip učinio svoje, virusi koji su bili tokom januara, verovatno i roditelji negde štede svoju decu i verujem da će tokom nedelji iz dana u dan situacija biti bolje i da će se omasoviti ovaj, govorim za našu školu gimnastike, da će se omasoviti ova priča u duši. Prvi je trening ujutru, deca voli da spavaju, prvi je dan i raspusta zvanično, tako da sve to imamo u vidu. Prvog treninga imamo vežbe na tlu, rastrčavanja, razgibavanja, dosete i konkretniju površinu, tvrđu površinu na tatamiju, dosete i mekšu površinu na akrobatskoj stazi. Rekviziti su nam novi, deca vole da vežbaju. Tu su naši stari demonstratori, starije gimnastičarke koje tradicionalno su asistenti godinama već unazad na našoj božićnoj školi. One će da im pokažu kasnije šta je to u stvari prava takmičarska gimnastika i kako bi to trebalo da izgleda za nekoliko mjeseci, nekoliko godina ako se vredno trenira i radi. Tako da imamo kao grad jako lepu priču koju grad Pirot i sportski centar organizuju i uvek se radujemo svake godine što smo učesnici svega ovoga. Ono što je posebno interesantno to je da mnogo dece posle božićne škole ostane u klubovima gde su vežbali tokom raspusta. Koliko vi imate članova za sada? Znamo da radite jako dobro i da ima puno polaznika. Znate kako, mi volimo da kažemo da imamo jednu od najboljih razrađenih pionirskih i kadetskih škola u Srbiji što se tiče gimnastike, a što se tiče uopšte sportskih kolektiva u Pirotu. Za ovu godinu imamo 60 registrovanih takmičara u AIC programu što se tiče i muške i ženske sportske gimnastike, plus rekreacija i negde oko 100 članova, ta brojka do duše varira i deca menjaju konkretno interesovanje, imamo tu fiksnu brojku koji su deca koja su se odlučila za gimnastiku, koja žele tu i da ostanu, koja ne predstavljaju, ne pravi nikakav problem i traži vežbu više i trening više, dok ostala deca trude se, treniraju godinu, nekoliko meseci, pa promene sferu interesovanja. Nama je jako drago jer dosta dece dođe prvi put kod nas na gimnastici i meni je drago što smo im prvi sportski mentor i upravo mi krenemo sa strunjači i damo im neku bazu i neku smernicu. Oni to kasnije vide u drugim klubovima kako je to bilo, da li je to bilo bolje na gimnastici, kakav je bio sportski trening, kakvi su bili treneri. To je neka suština da dete promeni par sporta i da vidi ono što mu prija. Da li je trener ok, da li je strog, da li je stručan. Deca su ipak najbolji kritičari, a ako ćemo po toj kritici da sudimo, neka to bude i naše članstvo i sve to i deca vole kod nas u klub da dolaze. Ipak je dosta i unapređen gimnastički sport, to moram da kažem, puno se uložilo, vrlo ozbiljan novac uložio tokom svih ovih godina i grad je delimično prepoznao celu priču, tu su i sopstvena sredstva koja su neizbežna, koja su morala dugo godina da se ulažu i mi imamo sad jednu priču gde i sad i klubovi sa strane žele da dođu kod nas na pripreme, tipa imali smo članove iz Negotina, iz Prokuplja, prijatelje koji su dolazili, tako da kao Pirot važimo za jednu vrlo ozbiljnu sredinu i nadam se da će gimnastika još dugo trajati u ovom gradu.